vas je narod opet pobjedio i doće vam glave opet. I ne daj ti Bože da počne džihad, ono što vi kažete u Banja Luci džihad. Da počne prvi muslimanski ustanak, najebali biste pravo, ovako dobrovoljan šuti i smrdi. Pa vidiš moj razred da sve ih naćelali u Hajdučiju, jebi mater, samo za Božu me kriju. Radi jeban, ne mogu oni drugije nego zbrda granatama. Skoro će on stići vam u čaši i popit to. A pošto puno pričaš, evo sad će ti ići malo gusle, jebi ga, kenjaš previši. Četnik, to je jedini instrument koji nema ni durova ni molova. Znači nema nota za taj instrument. Šta bi radio kad se ide? Turčina. Daj da mu jednu osnovu. Šokaj. Ta vrsta muzike, staromodna je, daj nešto nove mode. Pusti nešto zabavno, jebi ga. Pusti nešto iz ovog vremena. Pa ne mogu vas srpska muzika, ja ne mogu dugo da puštam. Prvazi. Ma ti upatiš konja zare pa guslaš. Sad ga moraš upat zasrat pa popušti samo. Kad budete trčirali za Teheran tamo.